Ovo je kao magra, ljudi, ja ne znaš kako će to da reaguje na mene. Stvarno, šta... Šta je to? Pa da ti se vada... Kao med neki? Med, pšela. Ova neprijatna tišina govori. Mnogo. Dobro, i šta sad očekujemo da će se desiti? Može da mi, da mi kažeš ako osetiš nešto? Reći se što treba. Ja.